Vesna, evo posle ovih uživo numera slušamo da. Tvoj playback. Playback se zove kako? To je sa novog CD-a, ali tako? Jeste, sa novog CD-a, tako je, pevamo sve pesme, ali u zadnje vreme sam rešila da samo pevam ono što mi najviše traže i što mi već pevaju kako me ugledaju. Dobro. Aj, cukecaj. Ajmo, aj, pa da ga pevamo. Aj, Vesnice. Našu priču, uživali smo u muzičkoj numeri. Vesna, izvoli, postavi jedno pitanje Žani. Žani? Dobro, ovako. Žana, kaži mi, ti u principu pevaš zabavnu muziku. Tako je. I to je većinski... Pevam i narodnu, ali... Dobro, čuli smo. Da. To smo čuli. A moje pitanje glasi ovako, kada si snimala, snimala si zabavnjak isto. I sad da. Snimaš zabavnjak. Da, da. A zašto si izabrao sada da zapevaš na rodnje? Pa, zato što... Volim i jedno i drugo. Dobro. Ne mogu kada snimam da otpevam oba stila odjednom, tako da uglavnom u emisijama volim da otpevam narodno i nekako kada pevam uživo i uz bend, ako imam bend koji će da me otprati, uvek mi je uživanje nekako da otpevam nešto narodno. Eto, da, to, to me vuče. Da, u tom slučaju znači da ćeš sada u samostalnoj karijeri praviti mešano. Jedna zabavna i jedna narodna na albumu. Pa na albumu ne, sigurno. A zašto? E, to je, jeste suština pitanja. Zašto jedno snimate zabavnjaci, a na terenu potpuno drugo raditi i od drugog živiti? Pa opet kažem, ne mogu da snimam album gde ću da mešam to, a... volim da pokažem da umem što da i jedno i drugo. A što da se ne promeša? Zašto? Evo, Stevan Anđelković pa, i cijela... Možda bi to mogao da bude neki izazov. To bi tek izazov. Bio hit. Da. To bi bio hit. Malo je problem što onda bunimo publiku na neki način. Ma koju način. Publiku? Pa zašto ne biste imali kompletnu publiku?
Zašto bi imali odvojene zabavnjake i narodnjake? Zašto vi mladi koji fantastično pevate, zašto baš na svom albumu i zašto album mora da ima 10 ili 8 numera, možda ima i 4? A zašto ne budu pola-pola? Jer fantastično pevaš narodnjake. Da. I zašto ne budete baš vi ti neki revolucionari koji ćete staviti na CD upravo ovo što radite i što se stalno ponavlja? I zabavno i narodno. Klasični narodnjaci ne mogu da izvedu zabavnjak. Ali vidiš, ti si u prednosti i u toj si grupi i ti iz tebe i masa, ne masa, daleko toga masa, ali priličan broj vas koji možete da nosite jedno i drugo. Da. Pa eto, mislim, zaista svaka čast na pitanju, ovako pitanje mi još niko nije postavio i razmisliću na tu temu. To bi zaista bio veliki izazov, ali nisam, nikad mi nije palo to na pamet. Doneći prosto. Ti posla, verujem. Eto. Dobro, Žana, ti sad Bokiju postavi na pitanje. Pa pre svega da pohvalim vašu kondiciju, svaka čast. Postavila bi dva pitanja, ali pošto smem samo jedno, smeš tako? Smeš i dva, pošto je Bokiju pitanja, možeš dva. Dobro, pa prvo pitanje bi bilo, pošto, evo, ja sam na muzičkoj akademiji studirala obou, pa me zanima da li ste... I znam koliko je duvački instrument meni doprineo u pevanju, s obzirom da je jako bitna tehnika disanja, kao što je u sviranju, tako i u pevanju. Da li ste se vi nekad oprobali, da li ste se vi do sada oprobali u pevačkim vodama, da li privatno možda ste nekad nešto za svoju dušu pevali, nekako mi ide to uz nekoga ko svira duvački instrument baš zbog te tehnike disanja? Pa jesam, ali to je vezano za moju mladost, baš ranu mladost, jer moj otac Krsta Milošević je bio vinogradar, imali smo 9 vinograda i 2 podruma. Ja sam bio zadužen da se peru bačve, kad ono treba da dođe grožđe, da se melje, i ja perem bačve. I sad akustika, i ja sam imao glas zaista fantastičan. Sve do puberteta, kad mi je otišao donji, meni gornji, čujete, gore, imam, ali srednji registar je otišao. I onda sam ja pevao u bačvi i moj deda Milan Milošević, koji je bio u 4 mandata predsjednik opštine u Prokuplju, govorio je komšijama, moj unuk Božidar će biti pop, jer je jedino častno bilo da se bavi muzikom, da budeš sveštenik, a ne da pevam u kafani ili šta je znam. Da. Tako da sam u mladosti pevao, čak i na priredbama koje su bile ono posle Drugog svjetskog rata, jer ja sam 41. godine imao 10 godina, dovoljno da upamtim sve šta je bilo i oko četnika i oko partizana, ali hvala Bogu bio sam mlad da bi učestvovao u bilo kom tom đavolskom pokretu. Tako da sam pevao u mladosti, ne znam da li sam odgovorio na pitanje. Jeste, hvala. Možete pitanje za Olju. Kome? Olji postavljate pitanje. Za ovu lepoticu. Zašto nam baš to? Kratko. Izvoli. Da li si srećna? Jesam. Divno. Zašto? Pa srećna sam zbog toga. Na koji način? Što puno lepih stvari ima oko mene, puno dobrih koja ljudi. Koja ti je najlepša stvar? Ljubav. Ali sad ne mislim na dečka ili tako nešto, mislim na ljubav generalno. Uopšte na ljubav? Uopšte, da. Jel te nije niko razočarao? Jeste, naravno. Puno puta, ali ne mislimo o tome. Samo idemo napred i samo tražimo lepotu. Znači, optimista si. Tako je. Zdrava bila. Tako je, hvala, također. E sad, da, sad ću ja malo ovako. Da li si ti onako sazrav, dečko, vredan, radan, ozbiljan? Jel jesi? Jesam. O, jesu. Jesi? Imaš devojku? Imam. Ona crnkica, ona medena, onako slatka. Da. Jel isti? Kad ćeš da se ženiš? Ali ti je pitanje. On se za sada otima koliko može, pa će da pusti u jednu drugu. Da, srećan sam, ali neću još. Kog razloga? Pološćam se, šta, mal sam još uvijek. Lepo mi je, ako iskreno ti kažem. Stvarno mi je lepo. On se boji da ne bude ono... Sve smo ga pitali. O muzici je pričao, o planovima je pričao. A dobro, nisam telegirao privatne planove, baš aj to da ostavimo sa strane, ali dobro. Ima ona izreka u srpskom narodu, o ženi ga majko da ne peva, a on hoće da peva. Evo jedno pitanje za Vesu. Super pitanje. Ali neću se ženim. Za Vesu. Vesna. Da. Pošto sam
primetio da si se super snašla u reality show. Da. Mislim, moram da, da bacim akcenat na to. Da. Da li planiraš da opet odeš u neki? I da li je razlog što tamo ideš to što jednostavno imaš potrebu da dokažeš koliko neki drugi ne rade neke stvari ispravno ili nisu upravo? Nekako sam stekao... Taj utisak. To je tvoj... Tako si stekao utisak. Misliš da sam negde borac za neku ispravnost, pravdu i tako to? Da. Da, upravo sam. Ovako, ja sam bila veliki protivnik reality, i to mnogi šira javno zna, i ja mislim da je njima čak bio izazov kada su prošle godine, eto, uspeli mene da ubede da me uguraju u reality. I to je zaista ogroman uspeh, jer definitivno sam grozan bila protivnik toga. Farma je jedini format koji mogu i mogla sam da prihvatim iz prostog razloga što ja jesam dete beogradskog asfalta, ali sam celo detinjstvo provodila na Toplici u maminom selu i volim selo, provodila sam detinjstvo čuvajući ovce i to su najlepši momenti u mom životu. To sam sve našla tamo na farmi i zato sam se vezala za one ovčice i plakala sam kad su odlazile te ovčice i prosto meni je izazov u životu bio, znači, kompletan taj reality, ta farma, kupanje u tom buretu, što su se svi zgražavali, zašto meni je izazov celog života se kupam u kadi i u džakuziju, mislim, zašto se ne bi kupala u kadi sad, u koritu i u kaciju, zašto ja tu ne bi probala, šta ne de Bože, izbije neki žešći rat, nemamo struju, nemamo vodu, primjer radi, kako ćeš da se staneš, da se opereš, zapereš i tako dalje. Neki naši su osetili, u nekim predelima je bilo, ali ja sam odrasla, znači u Beogradu i mi nismo imali rata, nismo imali tu situaciju. Danas, sutra da preživim, zašto ne, proći će mi bre život, a nisam probala i to. Zašto ne bi samo sebe bacila u iskušenje? To je recimo bio razlog zašto sam prihvatila i jedino volim farmu. Sada sam dobila ponudu i poziv za još jedan reality. Zbog zaveta ćutanja i tako ono, zavet tajna, ne smem da vam odam i da pričam o tome koji će to biti, ali je, pretpostavljate, ako me farma privlači, znači da je nešto domaćinski i lepo i fino. Znači, nije jedini razlog da ja uđem u reality bio taj da delimično si u pravu. Ja sam neko ko volim da nazivam stvari svojim imenom. Vidjet ćemo koliko će naši gosti biti kreativni, šta će nam to ostaviti za uspomenu. Tabla je tu, marker je ovde veliki, izvoli da vidimo tvoju kreativnost. As long as you love me. As long as you love me. Yeah. As long as you love me. We're under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together.